Niko ne zna. Željko, od samo jebe. Šta je? Jesam li upravil, nijesam? Ma. Jesi mi sam rekao da to nijesu radio, sjebao bi sebe za sva vremena. Da, to nema vede da je to ipak... Evo Majo, ajde kaži da čuje Maja. Ej bre, šta se ti pravdaš pred Majom bre, nađi neku drugu... Pa ne pravdam se ja pred Majom, ne pričam sa Željkom, što mi je on rekao prvo. Pričam ti sam bre, više ti nemaš sa mnom više nikakav problem, ni ti me poznaš, ni ti ja tebe poznaš. To je to što mi je najvažnije. Ja, super. Onda mi se ne obraća i nemoj da mi se pravdaš. Jedina stvar, nisi treba, nije trebao da pripušta da jede iz tvoje kašike ako posao ćete sljebe tako. Bravo Željko, čak i ti si to ukapirao. Pa ceo svet to vidi. Muški, podnesi to. Zato što možda nije... Ja sam htio nešto drugo, ali nisam džabaja s njom, ne može biti. Ko to ti biti? I da pamti da si ti moj neprijatelj. Šta? On ti najjači u najgori da... Neprijatelj. Udario. E, ne moja sada sede. Pokojim desna. Ja ovdje nisi niči neprijatelj. To nije tačno. Ne ovdje, ne želim da pričam s tobom. Ali to nije istina. Ne poznajem te. Ja nisam neprijatelj, niči ovdje. Ja tebe ne poznajem. On je žida, juda. Bravo, Željko! On ne misli zlo, on je zlo! On je najveći juda. E, hvala ti, Željko. Pa, što kad je dečko u pravu? Eno, sad ispadaš, ispadaš Majani koji je Željko najbolji drugi to protiv mene. Ne, nego kad budeš video nominacije, bit će ti jasno koliko si bio dobar, Sulejman. Takvi su najopasniji. Ma nisu, bre. Ti su takvi, ti, zbog ovakvih ljudi padaju u carstva. E, da. E, bravo! E, Željko, iznenadio si me. Sad si mi iznenadio. Sam nisam budalo, pavite. Ja nisam budalo, nekog drugog zove budalo. Sam sebe nazove budalo. Kada maki, pavite.